Ministar za rad i zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Nikola Selaković prisustvovao je komemorativnom skupu povodom 25 godina od stradanja civila u NATO bombardovanju putničkog voza na Železničkom mostu u Grdelici. U Grdeličkoj klisuri obeleženo je 25 godina od napada na međunarodni voz 393 koji je saobraćao na deonici Beograd-Niš-Skoplje. U napadu koji je izveo NATO stradalo je više desetina civila, a tačan broj stradalih do danas nije utvrđen. I svakodnevno i svakogodišnje sećanje i podsjećanje na ove žrtve jeste putokaz za našu budućnost. I dokle god se budemo sećali svoje prošlosti, odavali poštu i počast onima koji su u njoj stradali, boreći se za iste ciljeve i ideale za koje se borimo mi, dotle ćemo biti u stanju da radimo vredno u sadašnjosti i trasiramo put našoj budućnosti. Napad se desio na drugi dan Vaskrsa kada su projektili pogodili ekspresni voz, a poginuli su železničari i putnici. I dan danas ostaje nepoznanica zašto je civilni voz bio meta NATO alijanse. Svako stradanje, bilo ono junačko ili mučeničko, moramo da obeležavamo. Ne radi drugih, nego radi sebe. Jer ćemo samo tako umeti da cenimo i ovu zemlju što nam je Bogom dana, što su nam naši preci ostavili, za koju su se borili i stradali, da bismo u njoj stvarali sigurno gnezdo i busiju za one generacije koje će doći. Činjenica da smo se danas ovde okupili, da smo došli u ovolikom broju, dokaz je da onaj koji je 99. hteo da nas uništi, u tome nije uspeo. NATO agresija na Jugoslaviju trajala je 78 dana. Prema poznatim podacima poginulo je oko 2500 ljudi, a ranjeno više od 12.500. Ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Srbiji Christopher Hill rekao je da međunarodna zajednica ne voli ideju eventualnog bojkota izbora, a da je interes njegove vlade da vidi implementaciju preporuka ODIHR-a. Gost Info jutra je Dejan Vuk Stanković, politički analitičar. Dobar dan i dobrodošli. Hvala na pozivu. Pa ajmo sad da krenemo. Opozicija se negde klela u međunarodnu zajednicu, u njihovu podršku. Šta je sad ovo? Pa to je dokaz da oni su do te mere dezorijentisani da ulaze u sukob, i to otvoren politički i medijski sukob, sa navodno Sjedinjenim Američkim Državama i Evropskom unijom koji su partneri u, kako oni to zovu, borbu za demokratizaciju Srbije. Dakle, to pokazuje da jednostavno nivo dezorijentacije, konfuzije, ja bih rekao i nedostatka kontrole, pre svega kod gospodina Đilasa, dolazi gotovo do te najviše tačke, do tačke nekog ključanja. Jer obraćanje ambasadoru Hillu je ispod nivoa diplomatskog rečnika koji bi jedan politički lider u Srbiji treba da ima, čak i onda kada izražava manje ili više opravdano neslaganje sa njegovim stavovima. Ambasador Hill i ambasador Joffre sedeli su sa predstavnicima vlasti i opozicije, odnosno sa predstavnicima države vlasti i opozicije, zbog toga što je opozicija tražila preporuke međunarodnih institucija da se unapredi izborni proces, a da podsjetimo gledaoce, na tim izborima koje je opozicija tražila, opozicija dobrovoljno učestvovala, prihvatila izborne uslove, učestvovala u kontroli izbora i onda kada je čula rezultate, od Srbije preko pokrajine do Beograda i opština počela izbore da proglašava demokratski nelegitimnim. Dakle, sada je očigledno i ambasador Hill zapravo smokvin list. Ali čekajte, vas iznenadila njegova izjava? Mene nije iznenadilo u psihološkom i u političkom smislu to što je Đilas uradio. Jer pratim šta radi poslednjih 10-ak godina u politici. U stvari pratim od njegovog tog čuvenog povratka u politiku on jednostavno čovjek ne ume da se snađe u ulozi opozicionog lidera i suviše agresivan i suviše ima ambicija, ima malo kondicije i misli da sve u političkom životu funkcioniše na jedan brutalan gazdaški način. Kako on naredi i kome on naradi, taj treba da to sprovede. Baš kao što ste vi pokazali u onom filmu kratkom koji danas sam ja gledao, a verovatno emitovan i ranije, kao kada razgovara sa Marinikom Tepić onako neverbalno, pa on pomera čašu da mu ona sipa vodu dok on pokušava da recituje i govori u Narodnoj skupštini. On misli da je zapravo Christopher Hill neki oblik Marinike Tepić i kad se on izdere na njega... Sad upravo gledamo to. Kad se on izdere na njega, da će ovaj odmah da prihvati sve što Đilas kaže kao bezuslovnu istinu. Mislim da to nije dobro za politički život u Srbiji, nije dobro za opoziciju i kao što vidite u posljednja 2 ili 3 dana postoje glasovi u opoziciji koji su spremni po svaku cenu da se suprotstave toj liniji nekog nadmeno agresivnog bojkotaškog pristupa koji zagovara Đilas, a koji je pucanje u noge u opoziciji. Ali vas je to možda začudilo? Mislim, da su pojedini izašli, neki su izbačeni? Vidite, ljudi mogu iz različitih razloga da prave kompromis. To vam je jasno. Ko psihologu posao. Dobro. Ali postoji tačka koja se zove crvena linija razuma i dostojanstva. Ne može Đilas, ukoliko on u nekoj minus fazi, što bi se to narodski reklo, da gura sve u provaliju. Neko razmišlja mimo večitog rata sa SNS-om i o građanima. Građani koji su glasali za opoziciju žele da glasaju za opoziciju ponovo. I ako Đilas i oni koji ga prate u tom ritmu, pomalo politički samoubilačkom ritmu, hoće na tome da istraje, pojavit će se drugi politički akteri. Šta vi mislite, da li se slučajno vodi negativna kampanja protiv Save Manojlovića? Pa ne vodi se. Da li se slučajno vodi negativna kampanja protiv Vladimira Gajića, novog lidera Narodne stranke? Pa ne vodi se. Od strane medija i United grupe na koji suštinski utjecaj ima Dragan Đilas i Srbija protiv nasilja. Da li mislite da je slučajno gospodin Svetislav Kostić, profesor Pravnog fakulteta i član Zeleno-leve koalicije, istupio na Facebooku sa jasnim stavom da on ne želi da učestvuje u bojkotu, jer je svestan praktičkih posledica bojkota. Praktična posledica bojkota je da će opozicija ostati van institucije Beogradskog parlamenta i bez mogućnosti da kredibilno nastupi na opštinama, na lokalnim izborima. Znate, cela ta priča Đilasova o krađi se urušila nakon izveštaja ODIHR-a. Tu nema ni govora o tome. Ima nekih konstatacija da je neophodno unapređenje izbornog procesa i kako sam ja video, gospođa Brnabić je vrlo aktivno prihvatila da praktično menja to. Čak i ponudila zakonske predloge. Njen tim je imao to spremno i rekli su, dobro, evo vi napišite šta hoćete. Šta je opozicija rekla? Mi hoćemo da svi izbori budu u jednom danu. Znate zašto oni to hoće? Oni hoće da ponize vlast tim predlogom. Da vlast prosto prihvati na jedan nedvosmislen način da je bilo migracije i izbornog inženjeringa. Pa onda kao da bi mi to sprečili da sve bude odjednom. Pri tome, oni potpuno zanemaraju različite razloge zbog kojih se raspisuju izbori. Beogradski izbori se raspisuju 2. juna jer je to krajnji datum za njih po zakonu. I razlog za njihovo raspisivanje je to što nije bilo većine koju je htjela da prihvati vodeća stranka, Srpska napredna stranka. Ne zbog toga što ti izbori dolaze po zakonu. Kada su dolazili po zakonu, oni su tada bili raspisani i čak je i napravljena većina, ali je zbog potreba legitimiteta većeg te većine otvoreno pitanje da se glasa ponovo. Opozicija na to reagovala agresivno, želeći da ponize vlast. Sada bi ovi kao da spoje te izbore i da vlast negde onako posredno prihvati da je ceo taj narativ o krađi tačan. To se neće desiti. I drugo, pogledajte što oni traže. Oni traže retroaktivnost u primjeni zakona o lokalnoj samoupravi u članu 89. Pa retroaktivnost je nešto što je prvo ustavno nemoguće i drugo, retroaktivnost je nešto što uvodi zemlju u zonu potpune pravne neizvesnosti. Ako jednom to uradite, pa pa ko zna kada ćete ponovo po nekom drugom pitanju retroaktivnost aktivirati kao pravni princip koji uvodi potpunu nesigurnost i lišava ljude zapravo uvide u to što država može da uradi sa njima i njihovim pravima. Dakle, tu nema govora o tome da to vlast prihvati. Vlast je bila spremna da od 3 opoziciona zahteva 2 odmah istog dana prihvati, a to su suštinski zahtevi bili. Prvi je uvid u birački spisak. Pazite, da opozicija organizuje ljude koji bi kontinuirano pratili birački spisak, pratili promene u biračkom spisku. Ona bi jasno mogla da zna koliko gde ima birača i koji je tu novi birač upisan, koji nije novi upisan. Dakle, sve je ponuđeno i sve je bilo transparentno, kako se to ovim novim govorom kaže. Drugo, iz ne znam kog razloga prihvaćeno je i to da se napravi neki politički dogovor oko upravljanja javnim servisima, pre svega Radio-televizije Srbije i Radio-televizije Vojvodine u susret, pretpostavljam, izborima za lokalnu samoupravu na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. I to je vlast bila spremna da uradi. Jedino što nisu hteli da urade, to je da spoje sve izbore u jednom danu. Ali opozicija, ako se sećate ranije, stalno insistirala da izbori ne budu u jednom danu. Svi. Doduše, tad je bilo reči, ne znamo, republički i lokalni. Ali nema veze, oni su bili protiv te logike spajanja. I sad odjednom su oni za spajanje. A ja vam kažem zašto. Zato što je cilj bio da se ponizi vlast koja ih je ponovo nokautirala politički na izborima u decembru. I da bi oni, bože moj, odjednom postali veštački pobednici, oni sad to moraju da isteraju, a umeđu vremenu smeta im i Hill, jer je Hill zapravo kao čovjek koji dolazi iz demokratske partije i čovjek koji dolazi iz jedne u osnovi demokratske zemlje, kada govorimo o političkim procedurama, rekao put za promenu vlasti ili za političku borbu su izbori i nema priče o tome. Da, nema bojkota, tako je rekao, ali je li to znači da sad Đilas ispada sa političkog tržišta nekog? Pa Đilas sigurno nije neko ko ima potencijal da bude neprikosnoveni lider mimo toga što ima financije i mimo toga što kontroliše jedan deo medija. On nema politički kapacitet, pa uzmite samo okolnost da se on nikad ne kandiduje. Uvek postoji neki smokvin list. Sećate profesora Jankovića koji je nosio listu u Beogradu, a Đilas za sebe misli da je najbolji gradonačelnik Beograda od vremena Kelta pa na ovamo. Dakle, kad su Kelti otkrili, ne znam, Sigidunum, od tada Đilas misli da je najbolje upravljao Beogradu. Ali interesantno da ga je napustio i Dušan Anđelković. Pa svi su ga napustili. Ne znam koga sve nije napustio. Zašto ga ne bi napustili? Kako mislite? Pa čovjek koji misli da se sve završava po tom gazdaškom principu, kako on naredi, tako mora da bude. On prvo rasturi stranke pa ujedinjuje opoziciju. Evo i sad pravi nejedinstvo, pa će za 3 dana da počne da priča ajmo svi zajedno. Sad, evo, kako bi klinci rekli, troluje Savu Manojlovića. Manojlovića, da. Za mjesec dana će ga zove na zajedničku listu i bustovaće ga kako... A da li mislite da svi ti ljudi će ponovo pristati na dil sa njim? Je li je i njima dosta? Pazite, samo pod pretpostavkom ucene. Ucena će biti sljedeća, nema vas na medijima i nemate pare za kampanju. Ja imam pare za kampanju, ja sam najbogatiji i imam svoje medije. E sad, ako ti ljudi budu racionalni i hrabri, oni će doći pa će sedeti ovdje umjesto mene i neće se baviti uređivačkom politikom Informera, nego će se baviti vašom gledanošću i obraćat će se preko vaše televizije narodu. Neće se baviti polemikom sa vama za što to radite, jer Đilas je nametno taj negativni ritam. On vodi, kao što ste vidjeli, sa svojom dugogodišnjom saradnicom i prijateljicom Oljom Bečković, vodi malte ne personalno politički rat kad Boban Stojanović kritikuje opoziciju. Gledali ste Utisak nedelje? Ne, nisam gledao Utisak nedelje. Nikada ne gledam Utisak nedelje. Gledam izvode iz Utiska nedelje, gledam predloge. A zašto ne gledate Utisak nedelje? Zato što gledam u to vreme najčešće ili Sport ili HBO. Aha, okej. Dobro, ali ste odgledali onda taj deo? Klip sam gledao. I kako ga komentarišete? Pa to je on. To je on. Gde će biti on 2. juna? Ja mislim da ni on ne zna. Iskreno govoreći. Jel može da se desi situacija da on ostane sam, apsolutno? Sve može da se desi. S obzirom na to kako su... Negde razmišljam sad šta će biti sa Milošem Jovanovićem. E, to bi trebalo njega da pitate. Mislim da bi Miloš Jovanović položio test zrelosti da sedi ovde, da ja sedim i da ga vi pitate to što ste mene pitali, da će biti Miloš Jovanović. Ali on je potpuno skrenuo na drugu stranu i otišao. Bojim se da će Miloš Jovanović biti zajedno da je Đilas. Ali ne toliko što se bojim jer mi je ovoga ili onoga žao. U politici nema nešto mnogo prostora za žaljenje. Ali bojim se da će oni pevati neki poslednji bluz kada je reč o svojim političkim karijerama. Onako neke tužne melodije će biti oko njih kada vide da će neko drugi da preuzme opoziciono biračko telo i kada vide da će narod spontano da, koji želi drugačiju vlast nego što je vlast Srpske napredne stranke, a takvih ljudi ima. Mi možemo da tvrdimo vrlo uverljivo da Srpska napredna stranka ima ubedljivo najveću podršku, ali ima ljudi koji su nezadovoljni. Ti ljudi koji su nezadovoljni prestaće da ulažu svoje poverenje u biračkom procesu, u politiku i u stranku koju zastupa Dragan Đilas. Jer ovo što radi su prosto autogolovi. Vi kada gledate sve ono politički... Koji su krenuli još pre izbora, u predizbornoj kampanji. Ne. Da ostavimo predizbornu kampanju, da gledamo postizborni period. Jer su pokušali veštački da naprave atmosferu koju iz 96. i 97. Jesu. Ali tada su izbori bili de facto i de jure vrlo sporni. Sporni toliko da je tadašnja vlast morala posle pritiska na ulici da prizna rezultate kroz lex specialis i misiju Felipe Gonzales. Oni su mislili da taj duh mogu ponovo da podstaknu kroz par propagandnih floskula. Nije se dogodilo. Onda su otišli da internacionalizuju čitavu stvar. Otišli su kod nekih poslanika Evropskog parlamenta koji jako loše misle o ovoj državi. Nije im smetalo. Dobili su izveštaj OEBS-ovog departmana za demokratiju i ljudska prava, tog ODIHR-a. Taj izveštaj, ključnu rečenicu o kojoj oni pričaju, to je da su izbori pokradeni, nigde ne prepoznaje. Dakle, loše su, kako se to kaže, marketinški iskomunicirali s tom krizom. Napravili su, a nisu znali šta s njom da rade. Nisu imali ni podršku naroda, ni dovoljnu podršku međunarodne zajednice. E sad, su im i krivi oni koje su videli kao svoje međunarodne partnere. Dakle, i Joffre i Hill. Koliko sam ja shvatio, Đilas je u tom svom pismu Hillu čak naložio kako on treba da se ponaša. Zamislite kakav je to diplomatski skandal. I u pristupu i u sadržaju poruke. I to su ti detalji preko koje vas diplomati ocenjuju, mere i šalju svoje depeše Hillu u ovom konkretnom slučaju i departmanu za naš deo sveta i državnom sekretaru Blinkenu. I posle toga vam reputacija pada apsolutno u njihovim očima. Oni vas ne gledaju kao partnera. Naravno, neće oni to vama da kažu. Neće sad Hill da izda saopštenje. Neće onda sedne sad u studio pa da vodi polemiku sa Đilasom. Ne. Niti će da ga komentariše kao što ga mi komentarišemo aktualne političke događaje, procese i posmatramo njihov dramski zaplet. Ne. On će to da pribeleži i samo će da ga onako hladno stavi na mesto kada dođe vreme. I to ćete vidjeti da će biti scenario. To važi za sve diplomate i važi i za opoziciju i za vlast u zavisnosti od toga kako se prema stranim zemljama ponašaju. Tako da ja često i u vašem studiju vidim ljude koji vrlo neodgovorno pričaju o raznim zemljama Evropske unije, o Rusiji, o Kini, kako ko ima koje ideološko stanovište. Treba dozirati i kritiku ponašanja velikih sila, jer oni svaku nijansu beleže i svaku reč pamte. To je teško u ovim delikatnim vremenima. To rađe jedan psihološki angst kod tih ljudi, rađe jednu distancu i onda vam urade i gore od onoga što su prvobitno hteli zbog toga što ste napravili bonus negativnih poena. Ovo je sad što je urađeno sa Hillom, svojim otvorenim pismom, svojom skojevskom prozivkom. Ovo je ono što mu je, što kažu ono, dodoje negativne poena. Ali mnogi su se pitali šta će Hill tu? Pa vi hoćete međunarodnu zajednicu, jer hoćete politički zapad. Upravo to. Jesu tražili posredovanje Kine i Rusije? Nisu. Su tražili posredovanje Turske? Nisu. Tražili su posredovanje ovog dela sveta koji prihvata liberalnu demokratiju kao osnovu političkog poretka. To su Sjedinjene Američke Države i zemlje Evropske unije. Potpuno je logično da i oni tu budu. Da, i sad kad ih pozovu... Čekajte da vas pitam nešto, Katarina. Jesu oni Zapad zvali? Jesu. Ko predstavlja politički Zapad? Pa lideri su Amerikanci. Koga predstavio Joffre? Pa zemlje članice Evropske unije. Jesu mahali rezolucijom Evropskog parlamenta? Jesu. Pa koga predstavlja Joffre? Pa Evropsku uniju. Koga predstavlja Hill? Pa mašu izveštajem ovo, kako se zove, američkog think tanka, koji do duše ima domaće saradnike ovde, Freedom House. Ja mašu time. Ja mašu izveštajem State Departmenta. Mašu. Izvade delove koji im odgovaraju na N1 ili na Novoj S ili na Danas.com ili na već nekom od tih sajtova i novina ili televizija i onda kažu vidi Srbija nazadovala, vidi ovo, vidi ono. Jel rade to? Jel radi to ove druga strana? Ali po ko zna koji put su opet ponovili istu priču, isti scenariju. Da jedno rade, to jest jedno govore, drugo rade. Davno je Heraklit... Znate kako, davno je Heraklit napisao karakter je čovjekova sudbina. A Alfred Adler to stavio na početak svog dela poznavanja čovjeka. Dakle, neki ljudi ne mogu da pobegnu od svoje sudbine. Odlična replika za kraj. Poštovani gledalci, hvala vam na gostovanju danas. Poštovani gledalci, to bi bilo sve što smo vam pripremili za ovo prepodne. Slede najnovije vesti, a mi se vidimo sutra u 8:30. Prijatno.